Osnovni zadaci i cilj projekta, kao što ste i sami rekli, je uloga učenika u zaštiti životne sredine. Projekat je pilot projekat podržan od strane lokalne samouprave, a podržan od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstva zaštite životne sredine i Ministarstva za lokalnu samoupravu. 29. je bilo potpisivanje ugovora i kratka obuka koordinatora, nas direktora i predstavnika lokalne samouprave. I projekat kreće, evo kao što smo i danas došli ovde, znači od oktobra trajeće sve do aprila. Niz projektnih aktivnosti je podržano od strane lokalne samouprave, naše predsednice Ivane Stojičić, predstavnika komunalnog preduzeća Komunalac iz Babušnice, Kancelarije za mlade, medijske, Doma kulture i infoservisa Doma kulture, a da kažem naš najveći partner u celoj ovoj priči je lokalna samouprava. Ono što smo mi zamislili, pilot projekat je u pitanju, rekao smo, 29 škola u Srbiji, naša škola je jedna od tih škola koje će učestvovati, inače konkurs je, to jest projekat je, da kaže bi, ovako nagradnog karaktera, proglasit će se najbolji projekat, znači bavit će se edukacijom dece i njihovoj ulozi u zaštiti životne sredine. Ponuđeno je 5, da kažem, gorućih tema. Jedna od tih tema koju smo mi kao škola, ali i kao i u saradnji sa lokalnom samoupravom prepoznali kao, da kažem, bitnu i važnu, to je održivost, to je i odlaganje otpada. Mi ćemo krenuti, znači, sa edukacijom najpre od same dece u školi o načinu odlaganja otpada, o selektovanju otpada, o odvajanju suvog otpada od takozvanog mokrog, o značaju reciklaža, o značaju kompostiranja. Kada budemo to radili na raznim radionicama, predavanjima, znači u školi, pokušat ćemo i to ćemo i raditi, znači u planu nam je da edukujemo i stanovništvo, počev od roditelja učenika preko drugih obrazovnih ustanova i drugih javnih ustanova u Babušnici, ali i vezano za sve naše građane, jer kao što i sami znate, rekli ste i malo pre i vi, da nam je to gorući problem ne samo u Srbiji, ne samo u Babušnici, u ovoj našoj maloj okolini, nego u principu generalni problem, znači svih nas. Tako da krećemo sa edukacijom, a posle se ja iskreno nadam, jer sam i rekla da će nas podržati ova lokalna samouprava i da se eto naš, da kažem, problem i naša edukacija će se poklopiti sa njihovim nekim projektima, a to je odlaganje otpada, znači koji je isto jedan od problema u Babušnici, gde će oni preko svojih investicija nabaviti kontejnere, gde će i naše građanstvo moći da selektuje, da razdvaja otpad, jer kao što znate u svim zapadnim zemljama ljudi imaju benefite od toga, pored toga što čuvaju životnu sredinu, imaju benefit, znači i u nekim, da kažem, novčanim sredstvima ili kako god već. Mateja, ti si učenik kog razreda? 6. 2. E, sad mi reci, gde se mi zapravo nalazimo sada? Na deponiji. Kakva je to deponija? Pa, šta je to zapravo deponija? Šta ti misliš ovako? Objasni mi. Pa gde odlažemo đubre i to. Znači gde se odlaže đubre na jedan pravilan način, je li tako? Da. Ne možemo da bacamo đubre bilo gde? Pa ne. Da ne zagadimo prirodu. Koliko je značajno da čuvamo prirodu? Pa puno. Zašto je to značajno? Pa, da li su nam reke čiste, izvori, naše oranice? Šta ti misliš o tome? Pa nisu. A zašto nisu? Pa bacamo đubre po rekama, van kontejnera i to. Znači, tako? Zagađujemo reke i prirodu. I tako ne bi trebalo da radimo. Da. Ti si ovde video kako se otpad odlaže. I šta si zapazio? Pa da sve bacamo na jedno mesto i sve čisto ovde.